Poznato je da se družiš sa poznatima. Moram da te pitam da sastaviš celebrity klan na globalu i onda na domaćoj sceni. Moj klan? Da. E, a mogu da krenemo od domaće scene? Ima jedan moj video koji sam skoro iskopala baš sa prvih Mac nagrada. Nemam sad neki kao ono željeni klan, ali na tom snimku se desilo da smo napravili neki mini klan. Znači, na tom snimku smo Suril, Senida, Fox, Bojana Munturišević, ja i čini mi se još neko je tu bio. Ide pesma uživo, Jelena Rozga izvodi pesmu Ginem na Meku, koja ide u nekom aranžmanu sa manjkom instrumenta, dakle nije onaj magazin aranžman, nego ne znam, sa nekom gitarom. I dakle, a mi skačemo kao da smo na trep žurci. Wow, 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 evo idem. I skačemo i izgleda onako kao da smo na nekoj ludoj žurci, trep žurci, koja uopšte nema veze s muzikom koju smo slušali u tom momentu. Recimo, to mi je onako jedan ono, super ovaj moment. A što se tiče... Znači, tu bacujemo Rozgu u taj klan. Možemo Rozgu, ali audio Rozgu. Okay. Šalim se, mislim da bi i vizualno mogla da doprinese i tekako našem klanu. A što se tiče tog inostranog klana, pa ajde da kažemo, nemam pojma, volila bi sa Rijanom da se druži. Mislim da je ona vrh i mislim da je A$AP Rocky isto onako, okay? Mislim da bi on bio ono u fazonu kad bismo sedile nas dve, da bi on bio u fazonu da nam ode po pivu ili tako nešto.